U selu Donja Badanja kod Loznice živoradi Svetlana Stanojević, bave se stočarstvom. Gaje 50 ovaca i 15 krava. Počeli smo 2013. sa 6 jaganjaca koje smo kupili u Valjevu, Wittenberg, rase Wittenberg, i svake godine smo ostavljali, dosta smo i prodavali za priplod, i kad je došlo vrijeme da moramo na 30 ovaca, mi smo ostavili da imamo sad sa viškama 50 ovaca, imamo dva ovna i tako bavimo se poljoprivredom. Ja i žena, imam oca, majku, sina u Beogradu, radi, ćerka udata i tako. Vi, supruga, imate 50 ovaca. Da. Kako sve stižete? Kako izgleda jedan vaš radni dan? Pa izgleda ujutru od 6 sati do uvečer do 8-9 se sve to radi. Ujutru muzemo krave, imamo 20 krava sa junicama, pomuzemo krave, dolazimo kući, pijemo kafu, doručak i kreće se. Znači, ide se, daje se silaža, dok završim se silažom, poslije daje se koncentrat, toči se voda u pojilice, ovcama donosiš i tako, to ti je ceo dan, znači u krug. To kad završiš opet od podne uveče, to nam je ceo dan sa zimi. Leti, žena kući sama se bori, ja sam u njivi, obrađujem zemlju i tako, žitarice proizvedemo za tu našu stoku i nešto malo sena dokupimo i tako. Živoradova supruga Svetlana, stup kuće, domaćica i desna ruka. Pa jesam, tačno rečeno, prva ustajem, sve poslove radim i opet s njim, gdje treba pomažem, tu smo u pomoći jednom drugom i tako. Rad jeste velik, tako je. Zahtevan, živi se lepo opet. Deca kad dođu, pomažu, svako, sin, snaja, to je naš, kad dođe za vikend, ćerka i ona dođe, leti, bude i ona s nama tu i pomogne u poslovima koje ja ne mogu da stignem. Ovo je vrijeme kad se ovce jagnje. Da li ste prisutni i noću i danju? Pa jesa, imamo ovdje, kad primetimo, obilazimo, pripomažem ovci, ojagnjim ovcu. Ako vidim da ne mogu, ja onda veterinara pozovem, ojagnji. Ali većinu sam ojagnjila ovaca. Većinu. Vi ste kao pravi veterinar. Pa, slično tome. Ovce isto, kad primetiš, obilaziš je, vidiš kako ide li kako treba, ojagnjim i onda javim se sinu, evo, jagnjila sam ovcu, kako, bilo je malo teže ili lakše i tako da. Neke se jagnje i same, po dvoje, po troje su jagnjile. To je, taka im je rasa da jagnje, većina je po dvoje. Da li šišate ovce od Đurđevdanu? Šišam ovce, platimo jednog čoveka koji sa onom električnom mašinom šiša i dajemo vunu tamo i. Tako da sa vunom nemam nikakvih obaveza da ja perem i da u Đakove sam pokupim i prodaju tamo. Koliko imate zemlje, koliko obrađujete? 25 hektara obrađujemo, naši 10-15 je u zakup. Sijemo 10 hektara kuruza, 3,5 hektara se imao šence i ječma, ono nam je imao se nešto, radimo senažu, 1,5 hektara bilo senaže, ono ti je trava i tako sve. Kad prođe zima, da li pustate ovce na ispašu? Pustamo. Imamo tu jedno 3 hektara i tu isteramo i oni preko dana, tu uveče do terana, zato je tako stalo. Koliko su teške u proseku ove vaše ovce? Od 80 do 110 kila su ovce. Da, sve zavisi do ovce. Da. Da li je cijelo stado umatičeno? Cijelo je stado umatičeno, sve imaju papiri, sve to legalno. Imate sina i čerku. Kakve su škole završili? Sin mi je završio poljoprivredni fakultet. Ostao je na fakultetu, sad je doktorirao i posle je profesor, radi na poljoprivrednom fakultetu u Zemunu. Ćerka mi je se udala u Šabac, živi u Šabcu, ima ćerkicu od 5. godina, sin ima sinčića od 3. godina i tako. Eto, ja smo moja žena postali deda i baba i hvala Bogu, nije nam teško ništa, radimo za decu našu. Da li sin rado svraća u štale? O, on kad dođe iz Beograda, mene odmah ustaje, nema veze koliko sati obilazimo, da li u noć, u dan obilazimo stoku i on kaže, tu si pogrešio, tu si omano, tu, ja znam da sam omano, ali dobro, sad ne mogu ti sve da to ispratiš. I tako, on dolazi, rasprema se, ide, melje jarmu, daje koncentrat, on kreće u Beograd, i stale ide u kupatilo, okupa se i ide za Beograd.
Da li ste zadovoljni sa zaradom koje vam donose ovce? Pa jesam, prodajem jaganjce, dao sam dosta za priplod. E sad je malo stalo kako su povećali na 30 ovaca, to je malo dobro. Ne meni ostavim, muške idu na klanje i tako dajem u privatnicima, kome i ta. Dobijam 7000 po ovci, tako da nije lošo sad, mora se živi. Mora da se radi? Pa mora, nemam bez rada ništa. Da bi čovjek živeo na selu, koliko bi trebalo da gaji ovaca da bi mogao da opstane, da zaradi? Pa ispod 50 nema, samo ako se baviš ovcama preko 50 pa nešto, a ispod 50 ne. To znači možeš još nešto da radiš, ali da budeš samo s ovcama, da radiš ovce ne može. Ispod 50 ovaca nema ništa, samo preko 50 ovaca i ko može 100 ovaca, to da bude 100, to je 100 jaganja se da prodaš i na 100 ovaca dobiješ 700.000 od države. Da li imate u planu da proširite stado? Pa ne ovo, najverovatnije na 50 ovaca ćemo stati dok budemo mogli držati krave. Kad ne možemo krave držati, mi ćemo se, lakše nam je ovce nego krave. Nas dvoje ostati tu ovce, lakše nam je, manje obaveza. Ako nije, ja njih ujutru na hrani, ja opet dođem uveče na hrani i mi nema obaveze dolgo. Ali krava treba dosta dok pomuzeš, dok to ima dosta. Šta bi poručili generaciji vašoj koja živi u gradu? Pa šta bi poručio, ko može da se vrati na selo, može da se živi lepo na selo, a ko ne, pa da. Ja sam ostao tu, imam ja lepi godina, ali dobro, ne, sin mi je otišao, nema ko da me, neće, ne znam opet imati ko to da nastavi, ja bi to još proširio da imam ko da mi, kad nemam, ne mogu da stignem, nemaš koga da nađeš da radi. Ja slavim Nikolja, bolje ga častim nek za svog slavu Nikolja da bi došao da radi. Pored toga što gajite ovce, vi ste veliki proizvođač mlijeka, gajite krave. Da, imamo 15 krava koje se 10 muzu, a 5 ne muzu se. Predajemo mlijeko 150 litara dnevno, preko da nam dolazi mlekara koja vozi 300 litara mlijeka preko da. Zadovoljni smo cenom mlijeka. Kolika je cena mlijeka? 35 dinara, bez premije. A koliko izlazi mlijeko sa premijom? Pa sa premijom izlazi 42 dinara, 7 dinara je premija po litri mlijeka. Da li pravite sir i kajmak? Pa za svoju upotrebu, deci i nama da imamo. Kada se krave otele, šta radite sa teladima? Pa žensku telad gajimo, a mušku prodajemo. Znači samo smo opredelili se na krave. Šta biste vi poručili vašim vršnjakinjama koje žive u gradu? Pa ako imaju gde da se vrate i ako žele, nek se vrate. Ali to je malo teže danas, decu i vršnjake moje, vratiti. Jedini, to je ovdje sam što je za miru sela. Da li žalite što i vi niste otišli u grad? Pa ne žalim. Jer nisam završila neku školu, znači od uvijek sam radila i dok sam devojka bila radila i sad nije mi to težak posao. Navikla sam, znači, taj život. Nije mi jednostavno, znači, da sedim, ne mogu takav sam, da volim i da radim i sve. Da li je lakše živjeti na selu leti ili zimi? Pa, da ti kažem, isto je i leti i zimi. Znači, stoka, krave ujutru i uveče muzeš i leti i zimi, kući si isto spremaš, isto sve. Isto je to, samo je to što ne kopaš i to je to. Živorade, koliko vidimo vi i vaša supruga, vrijedno radite. Vi ste primjer ovdje u ovom kraju. Ne žalite se ni na državu, ni na Boga. Pa nema šta da se žališ, moraš raditi gdje god da si, moraš raditi. Jel, i da si u gradu, moraš raditi na selu, sve. Znači, to ti je osnovno rad. Sad, nema tu, možeš jaukat kako hoćeš, od toga nema ništa. Slapljuješ u ruke i radiš. Ima, da nema od rada, ima. Znači, lepo živimo, nas dvoje. U ove zimske dane, kad nam mirite stoku, kako provodite večeri? Pa ništa, malo odemo, tu imamo par, tu moji ti generacija sedimo i malo igramo karti, tako i provodimo, onda, tako da smo, skupimo se, ima naš 3-4, tu smo generacija naša, onda je danas kod, ne, sutra kod njega, tako sad nema tu drugo ništa.